mislim. Love Pajkić, bog seksa. Posle degutantno i da nerviramo. A znaš kako me zabole. Biću iskren, ja mislim da ste svi vi nesposobni. Političar. Ovo danas dan ne za neko vređanje. Taj deo niste čuli. Ne, nisi jako, rekao. Rekao sam da, odmah, imaš tu taktiku da samo slažeš. Sam dva... Da, izbaci ovog lika, ne moguš. Klapnu. To je na hrvatskom. Ajmo neki red, klapne. Samo neki red. Ne su dalmatinci, dalmatinci kažu klapne. Ruke su mi spremne. Da. Pazi na mikrofon. Tako kad digneš ruke, znaš ko Bernie Sanders. Znaš, njemu se ovdje na ramenice. Yes. E, deste. E, ćao. Nikad nismo bili u ovom sastavu. Ja isto mislim da nismo. Fale nam dva glavna igrača. Ja nikad nisam bio Dražić. Ko je bre glavni? Oni su kao vezni igrači. Malo druže, nekako, ja sam glavni igrač. Ali oni pričaju nekako, znaš... A šta mi pričamo? I'm the captain now. Ne, zato kažemo, ovako je super. Samo ne, kažem da... Ne, znači ne prvo si da hteo da nas uvrediš i malo pre si rekao nema Dražića i ne da ne ima organizacije. 7 sekundi uvredio nas je. 7 sekundi. Koji 7? Nismo ni počeli, malo preko kako neće biti organizacije zato što njih dvojica nisu. Pa nekako naš Dražić je organizator, uvek to nekako voli šta da se ubaci. Šta pričaš bre, ja sam sinonim za organizaciju, znači bukvalno. Ne, ovo je super sastav, to i kažem. To što fale ne znači da je loše, svatate. To i kažem. Fali nam glavni, to ovo je kažem. Super sastav. To sam rekao, šta? A šta je problem? Imamo snimljeno. Vratićemo. Vrati. Vratit ćemo pa ćemo da čujemo što si rekao, Grafo, ali da. Zapamtio sam ti ovo. Ja isto, Boga. Ne, on to malo spustio očekivanja, znaš, i onda mi sad oderemo i će kao Dražić vas... hu da. I Nenad hu. A ne svetam kako sam vas uvredio, znam, nisam kao uvredio njih uvredio. Uvredio si nas, jednostavno. Aha. Trebalo bi da daš ono, znaš ono izvinjenje koje nije izvinjenje. Izvinjavam se ako sam nekoga uvredio. To posle ide, kao uvek kad se završi, onda kao izvinjavam se što sam bio tako i tako. Ovo je sve pod adrenalinom. To si rekao kao Miša Vacić, Pantenon. Panteon. Imamo sponzora. Imamo sponzora, malo pokazuješ kao meni. Pa treba nam organizacija i struktura. Ti neću kao Vladi podcasta. Da pokažem, sigurno. Imamo sponzora! Imamo sponzora. Vozi! Ajde, čitaj. Ne to možeš to. Da čitaš. Pa znaju bre već ljudi vozi. Kad voziš i pokvare ti se kola, ti pozoveš njih i oni srede stvar. Pa ti znaš čoveče, ti znaš. Bio sam u jednom kad Rešim. Je bio vozi. Bio si u jednim kolima, kad je bio vozi. Bio si u kolima. Mm. Da, ove nedelje sa nama vozi i želimo da vam kažemo da treba da skinete aplikaciju, link u opisu ovog videa. Zašto? Zato što ako se pretplatite za 4.500 dinara godišnje, realno ste mirni i nemate nikakve probleme. Godinu dana ste mirni. Godinu dana. Da. Jer ako, iako putujete po Srbiji i malo po Evropi. Zašto? Evo, na primjer, ja sam čitala neki članak koji kaže da ako ti se pokvari auto negde na putu, na primjer, do Grčke, i treba da te neko šlepa nazad, znam i to šta je, šlep, to može da te košta i do 1.500 evra. Zašto košta toliko? 1.500 evra, druže, pa dakle ti toliko zašto, pare? Zašto je li savjeta toliko to košta? Pa po kilometru, kako su rekli, 2.500 evra po kilometru samo to, plus da ti se podigne auto iz neke rake, plus da te... Wow, upao si u raku. Plus... Nisam ispratio taj grčka raka. Dobro, iz neke rupe, izvini, tela sam kažem rupe. Zašto voziš po groblju? Dobro, rupe, izvini. I onda, da, ako si ti u auto, mora i tebe, znači da ti ne možeš da ostaneš tu pored te rupe. Šlepo da. I tebe u zatim. Pa onda, pa onda popravka... Pa onda, dok se popravljaš, šta ćeš da radiš, moraš negde da se smestiš. Ja bih rekao da se vozi i isplati. Pa ja mislim da da. Za 1.500 evra može kupiš bre nova kola. Ostaviš ta tvoja kola možeš u Grčkoj. Možeš baš nova, ali možda kupiš kola. Ne možeš kupiš... Polovna nova kola. Da, polovna nova kola, na to sam mislio. Na to si mislio? Da. Okej. Okay. Ne znam šta su polovna nova. E pa da. Možeš kupiš polovna kola da se vratiš. Polovna kola kao korišćena su, ali za mene su nova jer da, da, ja jasno, ih nego, nikad nisam da ih kupiš? Imao. Pa zato što 1.500 evra ti onako voziš neku krantiju, verovatno. Meni pričaš. Da. Ostaviš ih u Grčkoj. To... U Raki ih ostaviš. Raci. Za 1.500 evra uzmeš malo bolja kola, vratiš se kući. Znači, point je u stvari da ideš lošim kolima i što onda ti ne treba vozi. A, to ako nemaš vozi, to sam došto je da kažem. Ne, nemaš vozi, druže, ali ako imaš vozi, onda ne moraš da razmišljaš o tome. Čak i ako imaš krš, isplati se vozi. Pa jest, realno isplati. Jer ja mislim da je 4.500 dinara manje od 1.500 evra. A misliš, onda mi vole da šlepuju i taj drugi auto koji je ono, polu raspad, tako, taj neki novi polovni, ako se i on... Ili ti imaš, voziš nazad... Onda kupiš još jeftinije neki za 500, da li pa možeš, kvariti se opet. Da li, možeš, da li ti se isplati da, na primjer, neka kola uopšte nećeš da vratiš za Srbiju? Kaže, nosite mi ovo Sočiju da više ne gledam.
Ali ti ako kažeš... Vratit ću se peške. Nosite mi to, to opet moraš da platiš to nešto ne, da se nosi. Ne, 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 mislio sam nosite tu u Grčkoj na otpad. Samo ga malo nosite. Ma i malo je košta. To je jedno rešenje. Nošenje košta. Odgurajte ga, odgurajte ga. Guranje košta. U raku, vratite ga u raku. Zašto si me naterao ovo da kažem? Veš lep služba za kure. Kako si me namestio da ovo kažem? Nisam očekivao. Imamo iznuđena greška. Nismo ni razmišljali o tome. Ja nisam ni čuo šta rekao. Strašno. Grafa je u svojim mislima. Grafa je opet uvredio sve, ne sluša šta priča. Grafa dosta ide kolima do Grčke. Jel ti se nekad pokvario? Pa nije, nemam sreće da mi se ne pokvari auto zbog vozija. Samo sekund, nemam sreće. Nemaš da sreće da ti se ne pokvari. Pa vidiš da hvalim vozi sad, kako ne shvatate to što sam rekao. Znači, odmah sam shvatio. Želeo jasno, da, jasno. Moj ti bi želeo da se pokvare kola, da bi... samo da bi došao neko vozi. Tako je. I onda malo izblejte i ti kao nisu mi se pokvarila kola, samo sam teo da neko daći. Ne, nisam na to mislim. Da, lagao sam da mi se pokvarila. Koji kriper. Šta radite večera? Da. Poznane ljude preko vozija. Koliko ostajete? Bilo mi je dosadno, da, da. Ali ima neki hotel se pominja, mislim, 72 sata. Ovo je moj paket skuplji, ne ovaj vaš jeftini koji si pominjala malo pre. Ako ti odeš pa ni i nemaš hotel, i taj dobar, da. I pokvariti se sranje kola. Mi se gledamo kako da prevarimo vozilo. I ti onda ostaneš 72 dana. A fore je što uvek ispadne jeftinije. Ne vredi. Uvek da. Ispadne jeftinije. Može spavaš na plaži. Ne možemo da prevarimo sistem, a? Vozi. To ne, ne izgleda dobro. Ne znam što bismo prevarili vozi. Registrujte se, a kad se registrujete morate i da uplatite, je li tako? Da. Pa da. Da, da. Inače nećete dobiti ovaj popust. Naš. Koliko sam morate shvatio. Morate peške nazad. Link je dole, ali nije dovoljno samo da kliknete. To sam ne, da ne, mora da se, i da se skine aplikacija i čovjek da se registruje. I onda idite u Grčku, ali nemojte zimi, to je glupo, idite leti. Ili idite sad kad budete išli na Kopaonik i tamo možete da zapnete negdje kad se budete peli po onim čukama. Idite i tamo možete se pokvariti. Tačno. Pozdravimo ljudi. <čekam. laughs> pre nego što najavimo naš događaj sljedeće nedelje, volio bih da iskoristimo priliku da svi čestitamo Teodori rođendan. E, da. E. Srećan rođendan! Ćao, Teodora, srećan rođendan. Danas je i Sveti Nikola. Ja bih volila da mogu, čekaj, ja ću da ustanem, da snimimo... Ajde, snimi slavljenicu. Snimi i rođendan. Čekaj, da snimam ovaj moj, da imamo i ovaj video. Čekaj. Da, snimi i ti, Grafo, za svaki snimi, slučaj. Snimi, da, pošto ove kamere. Tri kamere imamo samo. Eto, slavljenica je presrećna što je snimamo, kao i uvek. Što danas mora da radi. Da. E pa šta će? Dobro, obavili smo i to. Obavili smo i to. Sad šta piše dalje na tvom papiru? Sad piše dalje ovako. Sljedeće nedelje snimamo prvi podcast uživo pred publikom. Neće da ide live, izaći će podcast... Uživo, ali ne live. Da. Dobro. U Omladinskom centru od 18 časova. Ulaz se ne plaća. Tako da možete... A gde je to? U Zaječaru. Aha, pa to nisi rekao. Rekao sam na početku. Da, samo me... Ajde, vidjet ću, svratim. Hoćeš da dođeš? 50% ekipe. Znaš koliko ljudi pitaju za tebe? To uopšte nije tačno. Majke mi tačno, jer svaki put... Prepozna me jedan lik. Pitaju ljudi po inostranstvu, ne po inostranstvu, pozdrav nego po unutrašnjosti. Po unutrašnjosti tamo pitaju. Imam dosta publike. Da. Zato gde je Vlada? Zato što sam šašav. Da. I bleskast. I bleskast, sve sam to. Da. Radim. Znači, možda dođeš? Možda banem. Dobro. Ne. Dobro. Uglavnom 50% ove ekipe, ove postave sigurno za... Ali fale dva glavna igrača ovde, oni će biti tamo. Da. Dva vezna. Ja sam rekao vezna igrača, taj deo niste čuli. Ne, nisi jako... rekao. Rekao sam da, odmah, imaš tu taktiku ćemo, da samo rekao slažeš. Rekao sam dva vezna igrača, što je vrlo bitno lažeš. Igrača. Da. Rekao sam vezna. Lažeš, vređaš nas. Ajde u komentarima, napišite čuli, vratite čuli. Lažeš pred kamerama. Da li sam rekao dva vezna igrača ili samo dva... Tako neka igrača. Rekao si glavna. Glavna si rekao. Glavna, ali sam dodao vezna. Pa da, ali glavno je bilo glavna. Dobro, glavna. A govori da vezuju bilo... što god oće, ti si rekao da su glavni. Da. Pa da, ali i sad da li ne shvatam, da li ja ti me vređam? Vređam. Ne, njih ne vređaš. Ne, pa njih ne, a to ne, sam... Ne, njih ne, okay. Nego nas ovde što smo. Dobro, onda shvatim šta ste tebi kažete. Onda su odbrambeni obični reči. Nego šta se dešavalo? Mogu samo još nešto da kažem pre nego što počnemo. Ima još, nismo zapisali, ali to se podrazumeva da kažemo da se zahvalimo ljudima koji su nas podržavali na Patreonu sve ovo vreme, a posebno da pozdravimo nove Patreonđije koji su se priključili prošle nedelje jer nisu mogli da izdrže, a da ne pogledaju naš genijalni video o Teši Tešanoviću. Tako je. Ove nedelje ćemo da pričamo o jako bitnoj temi. Tačno. Hoćemo kažemo koje? Da, moramo da kažemo koje da bi ljudi pohrlili. Gorući problem trenutno u Beogradu, a mislim i u ostalim gradovima, poskupe taksi.
Tako da, sve što imamo da kažem na tu temu možete da čujete u Patreonu, morate da se pretplatite i dobit ćete i ovaj video sad, mislim ovaj tamo o taksima, i o, sve one od prethodnih... Kojih ima 70 i nešto, skoro 80. Da. Koji je ovaj podcast po redu? 81. ja mislim. Meni 80, četvrti. 80 i nešto. Meni 6. 80 i nešto već? Da. Wow, to ko Joe Rogan. Da. Još malo pa ćemo stati. Šta ćemo da radimo za sto, da slavimo? Pa da vrištimo. Pa da vrištimo. Imaćemo tortu, imaćemo možda i konfetice. Ja tad neću biti tu. Super, super. Biće dva glavne vraća. Lepo ćemo da se obučemo. Možda možemo i nešto podelimo za taj podcast. Međusobno? Ne, mislio sam kao ljudima nekim. Aha, dobro. A, imam ideju da im podelimo nalepnice i magnete. Ja, ljudi... još 2000. To još traje. Pa ne, još... Ne traje, nemojte više da šaljete. Ja sam se šalio, ovo je bila pošta ironija. Pošta se žalila. Nego traje još proces stizanja nalepnica do nalepitelja. Tako da... mi smo sve spakovali, stvarno, imamo i video snimke da to dokažemo, pakovali smo danima i Viktor sad samo treba da ode i donese tu poštu. Da, zato što ja sam jedini otprilike slobodan u cijeloj ekipi. Da, zato što ti jedini imaš nemam dete. Nemam nikakva posla. Blejiš. Da. Nemam nikakva posla, blejim. Ja sam pomogla. Jesi, ne kažem ništa. Jesam lepila. Jesam, Grafa je pomogao, izdizajnirao je ovo što sam ga molio da izdizajnira. Magnete ja uradio, nalepnice znači, uradio. Znači Vlada ide u poštu. Štamparija ubacivo. Pošto je Vlada jedini za ovim stolom koji nešto nije uradio po pitanju paketa. Vlada voli sve da digitalno obavi, elektronski. Jeste, ako mogu elektronski da pošaljem magnete, mogu da im naručim s AliExpressa svima, samo nek pošalju adrese. Što mi odatle nabavljamo. Pazi što si rekao sada. Svi će ti poslati adrese i šta ćeš onda. Ali onda ne moram. To sam otkrio. Uglavnom ne moram stvari. E, hoćemo na neke, nešto što zanima ljudi. Da, ljudi. Ajde. Ajde. Čim nema ove dvojice. Da, ajmo, šta je sad? Šta, čim nema ove dvojice? Da, izbaci ovog lika. Kako ću da izbacim sve teme koje si predložio? Sve teme koje si predložio ima da nađem nove. On je predložio sve teme. Pričamo samo o Vučiću. Sve predložio, samo ubacujem nekako teme. Ma gluposti. I nisam predložio, ja samo ubacujem teme. Znaš zašto? Zato što je on jedan od glavnih. E, ljudi, znate šta nismo rekli? Pa imamo terarijum. Wow. Ovo je terarijum. Kakav danak na iskustvu, izvini, divni čoveče koji si nam poklonio terarijum. Da, jel će biti treba da ga izreklamiramo? Treba. Zove se Zenarijum se zove. Zenarijum se tu zove. Tu će da piše. Da. I ovde će da piše i bit će link u opisu videa i na Instagramu ćemo da gore. I nek crčuju. I mnogo lepe stvari pravi, znači ima ovako kao male u teglici, kao neke svetove. Terarijumčiće. Terarijumčiće. Svet ceo u tegli. Svet, jedan ceo stan u teglu. To zvuči kao neki Đorđe Balašević. Čitav svet sada da u jednu mislim teglu. Mislim da to i jeste Đorđe Balašević. A zašto se zove terarijum, da tebe ja pitam, a nema unutra ni jedna tarantula, niti mrava? Ja sam pitala šta će da bude unutra, ja sam mislila da ćemo da dobijemo neku paukčinu. A, pa mi možemo sami da navatimo neke smrdi bube i da ih stavimo tu. Ne dolazi u obzir. Vera nas da razmišljamo šta se ide unutra, zato ne, se zove nego, terarijum. Ne, pričam kojih najčešće ima insekata, smrdi bube. Mora insekt. Pa terarijum. Nemam pojma. Ne može zmija. Moram da priznam, nikad nisam imao terarijum. Ne? Nije. Možemo provamo zmiju. Ja sam mislio gušter da tu nekako ide. Aj svako nek stavi šta hoće pa da vidimo šta će se desiti. Svoju životinju. A jeste provalili u petak? Jeste provalili u petak kad smo dobili terarijume, kad su sve namontirali i kad smo krenuli da gledamo po Instagramu šta se čovjek pravi, kako je prvo nenadopozorno. Mislim ja da ću da uzmem jednu ovu teglicu za sebe posle 15 minuta, Dražić. Koju teglicu? Da vidim ja, meni se i ta sviđa. I onda volimo biljke. Kupu i on, tako da su se Nenad i... Oni su povodljivi jako. Nenad i Marko su se odmah, kao oni glavni. Su, neverovatni potrošači su njih dvojice, to sam primetio. Šta god vide, oni kupe. To je ludilo. Plaćaju Patreon. Oni? Da. Možda da im kažemo da to mogu da... Pa ih pozovemo ovim putem. Aha. Sigurno ako gledaju. Sigurno gledaju. Draži 100% da iskontroliši li sve bilo, okej. Je, ja sam odgledao, svaki sam odgledao. I super ste bili, naročito mi se dopalo relax tema. Kako bez lažeš? Bez pitanja. Kako lažeš? Vidimo se po faci odledo. Bez pitanja. Odledo. Zašto si tako slago, bez ja volim razloga. Da vas ne gledam, da se uželim. I onda... Evo, priznao je da nije. I onda mi je zabavno ovdje. Da. Pukuno ne, gledao je, 100% gledao sve. Gledam, ja uvijek proverim da li je sve okej. Okay. To je takav lik, on je gledao sve. Dobre. Nego li imamo neke teme? Imamo. Ajde. Od koje ćemo da krenemo? Pa prosto nekako ne mogu da izaberem koliko su. Svetsko prvenstvo, a? Ne, pošto se zrušilo... Ne, Grafa je smislio da treba krenemo od svetsko prvenstvo. Ono je nego sinoć. Od kako sam dobio dete, sve teme su mi podjednako drage. A, voliš i sve kao nove. I nove i bitne. Ja imam jednu temu koja me baš nervira. Fudbal.
Ne. Možemo da krenemo fudbal, pošto je to Grafa zamislio tako. Pa ne, kao sinoć se završio da ne zaboravimo. Ko je osvojio? Već sutra neću znati ko je. Argentina, Argentina, da, da. Nije Srbija. Spoiler. Spoilovala si ljudima koji nisu gledali. Da, tijel sam da vratim. Pošto nemamo sve ono naslove novina. A ovo kupuje novine, bre. I članke, i slike. Savjeta opet si spoilovala, ne mogu da verim. Dosta, bre, više. Počeo da priča da je nervira nešto. Zbacite me, šta ja radim ovdje više? Nisi postala glavna do sada i spoiluješ stvari. Da. Da, da, kad već ne mogu da budem glavna, onda mogu da uništavam stvari. Hoćemo da krenemo od... Rekla da je nešto nervira. Si ti kladio? E, jes. Posle, što me gledate tako? A ne ti, pa idemo posle na temu koja te nervira. Da, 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 naravno. Prvo idemo na fudbal. Možda, kladio si se. Jesam, moram da priznam. Podržavaš kladionice? Ne, baš da. Obratno. Jednom u 3, 4, 5 godina si. Ovo mi je možda treći put. Znači, podržavaš i jednom u 3, 4, 5 godina. Ne, stvarno, nikad se ne kladim i pritom mi nije niti... Gde su, jesi zaradio pare? Ne. Znači, tvoje pare su otišle... Kladionici, koje nećemo da izreklamiramo koje. Ali ja sam to i očekivao, zato i ne volim kladionice, zato se ne kladim. Baš se ne treba kladiti. Ali dao si im pare. Ljudi koji okay, pričaju da kako uvijek zarađuju... Jesi se kladio? Da, da, ali okay. Da bih dokazao da ne... Da bih dokazao da ne moraš. Ne rade posao. Da dokažeš da možeš se izgubi na kladionici. Pa da, ljudi, znaš, imaš često to, ja dobijem na kladionici, živim na kladionici. Kako čovječe živiš na kladionici? Evo ga primjer kako ne. A ko je uložio tiketu? Uložio sam 4000 dinara. Šta? Dva sam odigrao tiketa, jedan sam dobio. Klub ko se odmota. Da. Ja se ne kladim, uložio sam 100.000 dinara. Ne, ali 800 dinara na kraju ništa. Ma kladio sam se još u osmini. Ti si 800 dinara u minusu, a ko je u plusu? Nemoj da kažeš ko, kladionica. Viktor vežba svoje vaspitne ono mere. Ne, i treba, grapom. I treba, pa kažem ti. Ja, šta treba, kladiti se? Treba se ne kladiti. Treba ga kuditi. Da. Tvoja logika, apsolutno. Čekaj sad, ja čovjek Grafa imaš krim slogi. Krim si, brate, ne možeš da se kladiš. Čekaj, ako ne podržavaš kladionicu, onda se ne kladiš. Pa stave reklame svuda, glumci neki nešto. Evo kako, ja sam isto malo povodljiv, razumiješ. Znači, uticala se reklame na to. Ja, Rale Milenković, njega svi volimo, Severina i Šerbeđa. Kladite se, ljudi. Da to pričaš Šerbeđa. To je Šerbeđa. Tko se ne kladi, on nije čovjek. Hoćemo li uplatiti neki tiket? Da zaradimo za kruha. Čekaj, kladiš ti se na Francusku? Jesam još negdje u osmini finala, sam se kladio na Francuze. Taj tiket sam pukao, ali mogle malo je falo da prođeš, što sa koji najgori kladioč. Malo sam fotoča bi, onda bi... Ko te je prodao? Pa ovaj golman Martinez, argentinski, koji je odbranio onaj posljednji šut. Tako svi kladioničari. Malo mi je falilo, znaš. Ne, tebi baš malo falilo. E, da. A dobio sam tiket da dobijaju, pošto sam u smini finala kladio, i onda sam rekao svaku sledeću i četvrt final i polufinali, logično, znači, kladim se da će osvojiti Francuzi. Znači, svaku sledeću se kladiti da osvajaju taj meč. Odnosno, pardon, da dobijaju jedno i osvajaju drugo. Da, ovo je dobra taktika da ljudi prestanu da idu u kladionicu. Ne, da vam kažem i da nas slušaju generalno. Ovo zvuči dosadno. Da vam objasnim koliko sam loš kladioničar. Ne, jasno nam je. Znači, ja sam sebi rekao, sad ću se kladiti. Ja sam odmah shvatio, čim si rekao nemam para. Rekao si nemam para, imao sam pare, sad nemam pare. Ne, pogodio je nešto, ali nije sve. Ajde, objasni nam. Ajde. Onda sam rekao sebi, kladit ću se, znači, i u četvrtfinalu i u polufinalu. I onda sam zaboravio, gledam englesku, francusku, ja zaboravio sam se kladim, ajde ništa, u četvrtfinalu dobili su. I onda sam u polufinalu se kladio na Francuze, dobili su Maroko, tu sam uzao neke parice, ali sam izgubio da dobijaju, tako da. Ali sve u svemu, neću se kladiti sljedećih 4-5 godina opet. Do sljedećeg svetskog? Pa da, nemam nikakvu ono. Čekaj, i za basket se kladio. Ne. Nisi za Evropsko? Kladio sam se isto fudbal neki evropskoj bilo ili neko, ili svetsko ipak pre, tako, 2, 3, 4 godine. Da, ti čekaš svetsko i evropsko. I tipa dobio sam 2, 3 izgubio i opet sam shvatio da bez veze nema. A ti zanimljivije da gledaš? Jok, nisam ni razmišljao o tome uopšte, znaš. Samo si dao pare. E, samo još jedna stvar, još jedan kuriozitet. On samo tako dao pare i onda. Još jedan kuriozitet, navio sam za Maroko u polufinalu, a kladio sam se za Francuzi. I sinoć kad su igrali Argentinci i Francuzi, većina mene je potpuno navijela jedan za Argentinu. Čovek nelogičnosti. A to je dokaz da mi je ne ali šta klađen. God da se desi, moje srce je bilo god da se desi, on je srećan. To su najgori likovi. To je. Kako bi najgori? To su najgori. to je. Čekaj, druže, kako najgori se? Najgori si lik. E, znate šta je mene iznerviralo? U izgledu svakoj temi ću naći nešto što me nervira. A, u futbolu te nešto isto? Da. Ajde. Kad je Martinez, ovaj golman, uzeo nagradu. Da, kad je da, ono, misliš na najbolji moment mundijala. Da, i kad je stavio ja sam bila u fazonu, molim, pa zašto to da uradiš, pa, čoveče? Pa smešno je. Ma nije to smešno. Mislim da je ceo svet, mislim da je bukvalno ceo svet bio u fazonu. 5 milijardi ljudi je gledalo. A se saznalo zašto je to radio? Koliko bespotrebno i blamano. Ja mislim da znam zašto je bolid. Ne, zašto je bolid, je da.
A on je čovek, on je jedan od predstavnika zvaničnika Emirata, koji ovako stoji i ovako gleda. Znači, samo vidiš oko pogled. Nije vidio tu foru nikad. Se gubi. Nije. Ja nisam vidio tu foru nikad. A nisam skapirao zašto, jer on je dobio nagradu kao najbolji golman. Pa da, pobedio je. Jačima, da, je bio... Znaš. Ne, malo je bilo u fazonu, evo vam ga, rekli ste da nisam najbolji golman, evo vam ga sad. A, to. To ja sad interpretiram. Ili je, možda li Ivakoviću? On brani i rukama i, znaš, kao ima... A misliš da nije trebalo to... bude u obliku rukavice, nego nešto drugo? Kao on je kurčevit, on ima muda, znaš, pa kao sad i to... Ne, to je previše, da, mislim da, previše sam, da je samo bolid. Ima. Da, bolid je. Bolid je, ali bukvalno ja mislim da onako kako ga je gledao onaj Emirat, onaj... Šejk? Emirat. Pa ne znam kako se zove. Emir. Emir, Emirat. Da. Emirat je njegov dom, u stvari. Emir je. Da. Emir je kusurica. Da. I to, podcast. Tako mu se zove to je, podcast. To je pitanje za 100 dinara milioneru. Kako se zove dom Emirat? Emirast. Emirat. A čekaj, ima glavni Emir i asistent Emira. Dobro. O, asistent ga je gledao. Kako se zove asistent? Ne, ne znam kako se zove ni ovaj. Aha. A, misliš kako mu je titula? Aha. Asistent Emira. On, kako ga je gledao, tako ga je gledao ceo svet. Jeste, mislim da, da je to kako bio ne? pogled celog sveta. Šta radi sveta. Ovaj bolet? Ali pazi, to je kao u realityu, kad te snimaju kamere posle nekoliko dana ti kao ne skapiraš. Ja mislim da je 5 milijardi ljudi, negdje sam pročito što ne vrlo. Od 8 milijardi gledalo finale, znači da. 5 milijardi ljudi te gleda, ti se tako... Pa iskoristio priliku za najbolju foricu iz petog razreda. Čula sam da je u poslu slačionici rekao, molim vas kao da održimo, minut ćutanja za Mbappeo. Da, da, bila je uz neku pesmu, igra i on da. Kao uz pesmu. To se dešava. Da. Kako bezobrazan lik. Malo jeste, bezobrazan. Adrenalin. Moram da kažem ovako, ako bih sudio ljude po faci i po frizuri, mislim da taj lik nekako od njega i očekujem jeste, takve stvari. Da. Tako mi deluje. Meni je zato šteta što je najbolji golman bio. Da, meni je baš zato žao što nije dobio neko ko ima plemenitu facu i dobar osmeh. Ali, i odličan je golman. Bonu. Ali, da. I odlično pleše. I on fantastično pleše. Da. Šta sam propustio? Ajde, imitiraj. Ovako sve vreme radi. Ali, na golu? Na golu, kad brani. A, jest. I samo da ti kažem nešto. To nije tu terminologiju, nisam ja izmislila. Znači, ples, to je rekao komentator. Rekao je, pogledajte kako pleše dok brani. I ja sam oni svašta pričaju. I zaista on jeste plesao i odbranio te penale. Misliš da ne bi uradio isto što i ovaj lik? Ne. On je toliko jedna dobričina dobra. A tako trenira, pleše. On bi stavio to dole, ali bi u isto vreme i plesao. Ne bi nikad stavio. On bi stavio na srce. Ne, ili ovako na rame, kao tango neki. Staviš to i kao da te neko, znaš, onu ruku, kao da te neko dira kad igraš s njim. On deluje kao mnogo dobar čovek. Mene više iznerviralo što su Mesiju obukli Aljinu. To sam teo da kažem, nije prva stvar koja se desila, sinoć, jedan skandala, da. Čovek treba da ima sliku u svom dresu kao Maradona, kao svi velikani i on je kao, a pre toga obuci ovu haljinu za plažu. I to čipkanu, ne, onako čipkana poluprovidna. To je deo njihove nošnje. Ma kakva nošnja, čovjek je osvojio u svom dresu prvenstvo. Nošnja posle, nek se slikaju. Je, upravo je vlada. Malo je čudno. Zamisli kod nas da je bilo, pre nego što proslaviš. Evo ti jeleče i šajkaša. Gunj, da nosiš. Gunj, onako, jeste. Ne možda poneš ruke od onog gunja, znaš. Ne, to se nikad se to ne dešava ni na jednom svetskom prvenstvu. Ovo je sad platili. Malo kao, mi smo platili baš mnogo i kao ima da... Dance, ima da... Oni ljudi su milijarde uložili da bi pokazali kako su oni cool i kako pa, su super. Cool. Pa a nisu, ali yes. Kao ceo poenta je... Sam, da mu nisu dali tu narodnu nošnju, ispali bi više cool. Da. Svi su se složili na kraju, ovo je najbolje svetsko prvenstvo. Dobro da golmanu nisu dali nošnju. I ovo je što na kraju, je ovo najbolje svetsko prvenstvo? Po najviše golova. Ne mogu da podigne onaj. Super je finale bilo. Jeste. Navijači nisu se potukli. Pa zato što su bili trezni. Pa da, izgleda to radi. Da. I na kraju, sad će svi da, mislim, neće svi da pričaju o haljini, ali malo je bacilo senku. Malo je, da kažem, stavilo neku mrežu preko svega. Ti uopšte to nisam iskreno tako to videla. Pa nisi, zato što ti gledaš svojim naivnim dečijim ovo očima. Ovo ti je prvo svetsko prvenstvo. Da. Hoćeš da kažeš da su mi oči naivni dečije? Da. Bukvalno je to rekao. Da. Uglavnom, desilo se... Nije on grafa, pa kaže nisam to rekao. Ja sam pokupno bilo znao da je to nebitno. Kao ko jebe odoru, čovjek je osvojio svetsko prvenstvo, osvojio još jednu titulu u koja haljini. Mu je falila. Niko ne vidi to. Znači, niko ali ne vidi to. Niko ne vidi. Dosta ljudi
ljudi piše o tome. Vidi se, baš se vidi, zato što je on jedini u celom timu koji je u haljini. Svi ostali su u svojim dresovima. Da, trebalo je svi da imaju. Jedini Messi se maskirao, zašto? Ali ste videli kako ga je onaj Infantino, kako se zove, kako ga je, ste videli kako ga je objašnjavao što treba da radi? Baš je bilo okvarno. E, da! Gurali su kadar, bre. Baš je zvučalo Infantino. Ste videli Makrona koji pokušava da priča sa Mbappeom? E, to, isto kažem, Mbappe u fazon. Skloni mi se, čoveče, smoren sam, brate. Tri put ga se odrekao, kao u Novom Zavetu. Prvo je bilo kada... Na terenu, bukvalno ga nije pogledao, onda kada je dobio zlatnu kao kopačku, isto ga nije pogledao, i na kraju kada je dobio srebrnu medalju. Ja mislim da je on generalno samo bio tužan. Jeste, bio je ali tužan. Ali nije samo to. Ali dodatno je bio tužan zato što je Macron došao tu. Da, ne voli ga. Kao Vučić da dođe. Smarač. Nije mi dosta što sam izgubio, nego i ovaj smarač. Kako je taj fazan. Znaš, kao... Ali da su... ne vole baš toliko svi fudbaleri, ono, političari. Oni vole pevačice. Evo dobro pitanje, da je došao Vučić i da smo mi osvojili, ja mislim da bi bilo obrnuto da bi ga ovi grlili, ljubili, ipak smo mi nekako tu. Pa šta naši bre sportisti i fudbaleri? Počekajte bre ljudi, onaj Messi se izgrli s onim Emirom i sa svim onim predstavnicima. Ne, ali pričamo konkretno, razumeš? Ali nije došao njegov predsjednik. Emir nije političar, on je nekako dođe kao neki vlasnik zemlje. Nije vlasnik on... svega tamo. Da. I igrača, pa dobro, i mislim, ako staviš i Vučića u kontekst, dosta je onako ne bi naši. Vlasnik naši delova zemlje. Se plasirali u finale. Dobro, Farica. Odliš, hvala, grafo. Zapišite. Ispratio. Jel, može glavni, da bude i on glavni sad? Postoje glavni. Jel ti sad vlada glavni u srcu? Nisam još. Ovdje među nama. Još uvijek treba da zaradi moju pažnju. Obučem haljinu. Dobro. Ali to jeste politički nekorektno iskazati ovaj... O čemu pričamo? O Mesiju i njegovoj haljini. Politički je nekorektno reći da je to prvo, da je to haljina. Da. To a drugo, nekorektno je sprdati se na račun tog, kako bih rekao, verovatno i narodnog tradicionalnog... Ona nek nosi posle, ja samo kažem što sad mu dadoše kada treba se slika. Ne, ja sam samo hteo da napomenem da ljudi ne kažu posle kao šta pričate to što je neumesno bišta. I tako dalje. Ja nemam ništa protiv bišta, bre, nego što smaraju lika. Tekio. Šta bišta? Tako se zove, bišt. Nije glagol bišti, nego bišt. Jesi siguran? Pa da, googlao sam malo, nisam, ja sam mislio da je to neki hidžab, muški hidžab. Ne, googlao sam jutros kao Messi obuko i bišt. Koliko nepoštovanje prema nečeg kultura. Šta god da smo mu dali. Samo sam htio da kažem da smo mi svesni da je ovo jedno veliko nepoštovanje, ovo što sad pričam. Ma šta god da su mu dali, bre, perjeni prsluk da ogrne, ja bih isto bio zvonu da ostavi čovjek. Da, slažem se. Najbitno to. Dres Brazila. Recimo. Da, evo ti dres Brazila. Kao može i to. Ali, mora da se kaže. Znači, mi prelazimo preko svake... Mi nismo ovde politički nekorektni, ali nismo ni korektni. Nismo. Da, mi smo nigde između. Pa ne znam ja šta smo. Politički. Moramo da kažemo, ovako, bukvalno na nos će da nam... Kako se kaže ono? Na dupe bi propričao, a da ne kaže. Kaže. To je to. Kao iz Ventura. Šta da. Želiš? Pa to, ovo što smo sad rekli. Ne možemo da zadržimo u sebi. Za sekundu sam se preledila da imamo pristojni. Da smo pristojni, mi bismo to kao, ne bismo uopšte pričali o tome, ali jeste. Stvarno, ne možeš da ne pričaš o tome. Priput se desilo. Da. Dobro, okej. Okay. Ali imamo i tebe koja je to videla onako naivno. Jel? Da, ovlaš. Da. Svojim dečijim očima. Tako se kaže. Ne, ja te potpuno razumem i gledam to upravo svojim, besno svojim dečijim i naivnim očima. Dobro. Bišti ili bišti? Jel idemo dalje? Sve vreme priča o bištiju. Idemo. Sad sam rekao i foricu, nisi čuo. A čekajte, tiho si rekao. To je sve što ćemo kažem. Odlična utakmica bila, najbolja ikada. Ne, re, definitivno najbolja ikada. To što ima da se priča o tome, zanimljivo je bilo je uzbudljivo. Svi gledali, to je to. Nego sam mislio ovako. Sjetište u Kataru, ali dobro. Nekih tračeva, nešto. Ne, ništa. Ovo, kako je RTS prenosio. Da. To. Pričali smo malo o tome. Da. Pričali ste prošli put da nije bilo himni. Da. Nego da zaokružimo priču. Sad je bilo, su bile obe himne. Da zaokružimo priču. Je li bila za treće mesto himna? RTS... Jesmo rekli... Solidan. Čekali, Hrvati su osvojili treće mesto? Nije bila himna. E, jeste! To smo zaboravili već. Da. Susjede. Livaković, bre, najbolji golman. Tako, svako za prezivu. On nikad ne bi on uradio. Da, slažem se. A zašto on nije dobio? Mogu da ostanem da li da nije... Thompsona u slačionici. Ali ono, nikad. A stvarno je mnogo bolje od Martina. Jesu proslavili sa Thompsona? Pa jesu, ima dosta nekih snimaka. Sad, u trećem mjestu. Da. Mislim, ja ne znam sve pesme, pa ne znam da li je ovo konkretno problem. On je hrvatski Bajam Mali Klinđe, tako kako se da osvati. Ne. Ne faliraj se, naravno. Mi smo već pričali o tom. Za njega ne znam pesme njegove. Pa ne znam ni ja. Pa je. Slušaš svaki dan. Rekli smo prošli put da Thompson ima sranje muziku.
da, sranje muziku. Ja sam da to si ti rekao. Ali... Javilo se dosta Hrvata da kaže da nije istina. Znaćemo da puštamo njegovu muziku da... Nećemo ne, da što je sranje. Kako da znamo onda da li je istina ili nije? Da li je trač ili istina? Ne možemo da monetizujemo ovo ako pustimo. A, jest. Može da otpeva neka. Aj ti. Hrvatsko. Hrvatsko. Kako grafo da njegov najveći hit. Hrvatsko. Zato nešto mrzim Srbe. Ono, idemo da dalje. Sljedeća tema koju sam samo čula, nisam ništa pročitala o tome. Ale, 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 mrzim Srbe. Tema koja te nervira. Volim Hrvatsku, mrzim Srbe. Tema. Ovo je kao onaj Kale neki. Mrzim Srbe, volim Hrvate. Pevaju Thompsona. Tako je, tako je. U prvom podcastu pevaju Thompsona. Čak tri stiha smo rekli. To je sloga, dva stiha, izvinjam se. Ja nekad trčim uz Thompsona. Izvini, nastavite. Šalim se, ne trčim. Možemo dalje. Možete nastaviti. Pa. Je li tema koja te nervira ili ne? Ne, nije tema koja me nervira, ali tema, zato što je tema koja će potencijalno mnogo da me iznervira. To je svaka tema. Ne nervira me zato što nisam stigla da se pozabavim ovom temom, nisam istražila i nadam se da ćete mi vi objasniti o čemu se radim. Ja sve pratim. Ako je fudbal, može. Lav Pajkić. O, ne. Bolid. Dalje. Bravo. Tema, ne, ne. Lav Pajkić, dobro. Rekao Katančina, nego... Lav Grigorije. Ne, te reči nešto. Bolid je politički korektno. Navodno. Navodno retard. Mislim da opet ne smiješ. Kao državni sekretar. Je li to tačno? Šta radi državni sekretar? Jeste, i to u ministarstvu prima, za rad. Prima dobru platu, to znam. To da. To znam. Ministarstvo za rad, lik koji nikad u životu nije radio. Da, ali radio je kao voditelj u kontraviziji. Da. Aha, to neki se rad. Zove kao on je radio. Trošio je kilo džule. To ti je rad u fizici. A sad šta je radio? Znam tu pesmu, kilo džula trošio. Eto, Thompson. Volim da. Njegov rap album. Molim kilo vas, džule, mrzim vratite sebe. Se, objasnite mi kako čekaj, je došlo. Čekaj, čime je zaslužio? Zaslužio je time što je samo bio dobar stranački vojnik. Ali šta nije, radio? On nije nešto se mnogo sad proslavio u onoj skupštini. Mi jeste, znamo... imao je onaj spisak, sećate se, ono kao Đilasova imovina, ne znam, kad krene kao to, ne znam, to su neki hektari, nešto da ga gleda. Ali Bakarec, više je kebara, da, da. To... Ne, jeste, ali ima je taj spisak kao koji je bio 2-3 metra dugačak. Ne moraš ti da se proslaviš konkretno u skupštini. Ja. Da, u backstage-u. Da, ti, pričam o tebi, Grafo, ne. Nego ne moraš da se proslaviš Poslimo kao poslanik njega. U skupštini, nego možeš da to nekako nadomestiš time što ćeš da se uvlačiš kada kamere nisu uključene. I on je to sigurno radio do jaja. To je dobra sigurno, taktika, sigurno tako da znamo to. Sve vreme bio baš dobar onako uvlakač, ulizica, 100%. Milion posto. To je kao nezvanično, zvanično, javno je u kontravizi to radio, otvoreno. Jesi sjećate da ima jednu foru sa Šapićem, kao na tad je Šapić bio na suprotnoj strani i nešto je stavljao kao neki limeni, nešto ima foru, neku kapu pa imitirao Šapića tad nešto. Dobro. A da ima, ali vidio sam sliku tu, da. Koliko na istoj strani. Lik? Sad su na istoj strani. Dobro, Šapić dobro, je opametio. Ja mislim da je Šapića tad, tako? Čini mi se da on tad bio zamjenik. I šta će sad, Lav Pajkić će sad nama da se bavi... A šta radi državni sekretar? U ministarstvu za čime će se baviti? Državni sekretar je bitna funkcija, zato što on... Pa ne, ozbiljno, ne zazam se sad. Dobro. U teoriji je bitna funkcija, o tomu dođe nešto kao neki mali premijer. Znači on je neki... A mi već imamo malog premijera. Hvala. Kao, koji se zove premijerka, možeš da kažeš malu premijerku makar. Ajde onda ovako, ajde kao neki premijer u malom. Može tako da ne kažem ništa. Premijer u malom. Kompromis, mi već imamo premijerku u malom. Kompromis, loša fora, premijer u malom, dobro. Ne mogu da verujem da ove nekorektne forice govorim o njegovim. Ajde. Hoću da kažem, to je kao neki menadžer koji upravlja celim tim ministarstvom. U ime ministra. Ako ministar ne stigne da se bavi time, ovaj je taj koji... Ko ne stigne da se bavi svojim poslom? A čekaj, je li to Darija Kisić, ministarstvo za rad, boračka i socijalno pravo? Sad je Selak... Ne, ko je sad? Nije Selaković. Svi su se izmešali. Svi čekaj, zašto je onda Kisić? Ona je bila nešto... Ona je nešto za socijalno... Pa ministarstvo za rad... Jebote, koliko smo neobavešteni. Da, baš smo, treba nam zato, ja treba nam jedan glavni igra, pardon, treba nam Nenad, on se to zna sam sve. Sam ti bilo. Pa što samo kaže, treba nam Nenad, kako da popamtim, bre, ja ne mogu popamtiti mi nove... Što imamo veliki problem, a to je što nas ne interesuje. Da. Za i stalno imaju nova neka ministarstva. Ne, ja to... Ministarstvo za rad, zapošljavanje... A pritom ova informacija nije bitna za ovu temu sada. Da. Ali nema veze. Ali Selaković. Ali znaš ono kad želimo da je zbunilo. Ne, Selaković. A gde je Kisić? Sam glavni sad. Rad za zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Dobro. Selaković ne stiže sve, ne stiže svima se baviti. Mnogo posla. Mnogo posla. Mnogo rada. Mnogo rada. Da?
I onda to delegira, kome delegira? Najvrednijem. Lavo Pajkiću, koji bi trebalo da u svojoj glavi, maloj menadžerskoj glavi, ima sve, da drži sve pod kontrolom i da u svakom trenutku zna gde fali malo rada, gde fali malo socijale i da preusmerava sva ta budžetska sredstva. On deluje tako. Znači, sekretar od reči sekretarica, neko ko... Od reči sekretarica nastalo? Da. Aha, dobro. Nije obrnuto. Ne. Sekretarica od sekretara. To je glupo. Ha, ne, što pričaš? Ne. Čekaj, pusti glavnu priču. Znamo. Neko ko drži sve pod kontrolom u ofisu. Sekretarica. Zamislimo da je ovo jedan ofis. Ministarstvo je ofis. Ko drži se zove menadžer kancelarije. Da. Menadžer. I menadžerka kancelarike. Da. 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 E, to je on. Ja sam vam objasnio sada. Da. Dobro. Ne, objasnio si mi da je dobio vrlo važnu funkciju. Da. A šta ako pokida posao? Ćemo se izvinimo. Da. Hoćemo. Hoćemo. Već u sledećem podcastu. Kad pokidaš taj posao? Svima nam bude bolje. Imamo više rada. Da. Imamo više rada i više para. I ova socijalna pitanja. I manje socijalnih slučajeva. Sve je naš. Zapošljavanje, boračka i socijalna. Manja nezaposlenost bude. Pa dobro. Znači, pitanje nezaposlenosti treba da nam rešava Lav Pajkić. To hoćete mi kažete? Pitanje svega što ima veze i sa bilo kakvih socijalnih, nekim ono boljitkom u društvu, ovako opipljivim i osjetnim. I se sećate da je on bio proglašen od strane nekih tabloida, mislim, kao najseksi političar, tako nešto? A da, možda najseksi sekretar. Naći ćemo tu, naći ćemo, ne. Tako ne, neki ne. Pornić naš. Ne, izvini, sećam se tačno naslova. Lav Pajkić, bog seksa. E, to on napisao. Naći ćemo, da, on je verovatno napisao. Čak mi Lav Pajkić ne bi napisao za sebe da je bog seksa. On je napisao. Pa ko bi drugi napisao? Bog seksa. I dao je tabloidima da objave to kao, o, mi smo tabloidi. Čuo sam. Čuo od nekog. Čuli smo da postoji jedno božanstvo po gradu. Da. Pričate po gradu. Ali šta je bio tekst? Tekst je bio o tome kako devojke ne mogu uopšte bukvalno se suzdrže kad ga vide. Samo napade. Povraćaju. A, vrište. Bog seksa. Ko je bog seksa? To nije ni Brad Pitt. Majke mi, naći ćemo naslov, okačit ćemo ga evo ovde. Ovako. Tu će biti Lav Pajkić, bog seksa između nas. Pa nek kažu žene. Već muka sad da gleda naslov. Pa nek kažu žene ko je to napisao. Mnogo se nerviram. Nisi, ne znaš šta je naslov? Ma bezobraznik, jedan prepotentni. To je bilo, ja mislim, u vreme dok je još studirao sa tobom. Znači, znaš li... Povodljiva je, potentni. Molim? Rekla si reč u koja ništa ne što... Rekla sam prepotentni. A, izvini, dobro. Prepotentni sam rekla. To znači da je baš potentni. Ok, sviđa ti se, znači, Lav Pajkić. Možda je tako skapirao nekomu, rekao da je prepotentni. Halo, nikad nije bio neki frajer na faksu, ja ne znam odakle sad... A, vi ste išli na faksu zajedno? Da. Ili smo na faksu dva različita smera. Pa što ne pričaš, kakav je bio na faksu, je li isto bio bog seksa ili bolid? Mogu da pogađam. Već je pričala jednom u podcastu. A, nisam taj deo odgleda. Možda ti je promakla, da. A stvarno, nikad nije nikoga doživljavao kao nekog dobrog frajera. Ne znam sad odjednom. Da, verujem da je tako. Ja mislim da što više ti pričaš o sebi i po tabloidima i tako to, ja sam dobar frajer. Da ljudi počnu da posle nekog vremena veruju. Bio na TV-u, to je verovatno su ga spopale. Aha, čim i na TV-u onda je dobar frajer. Da, no je, nas spopale ga verovatno neke žene. Ali i na TV nije došao zato što je strava. Nego zato što je bog seksa. sve mi se pomešalo. Ne, nego je došao zato što su ga tu progurali, kao dajte mu nešto da radi. Snalažljiv je. Ajde, vredno, dete, dajte mu nešto. Ajde mu damo šansu. Kao prvi posao, prime time TV voditelj. Nikad pre toga ništa nisi radio, izvoli. I pokida. Pokidaj. Da. Ali, Vlado, izvini da te pitam nešto, koliko mi puta treba da damo tom čoveku šansu? Jesmo mu dali šansu kao TV voditelju, dali smo mu šansu kao poslaniku, dali smo mu šansu, pa i mi kao, eto, gledalci, pustili smo ga javnog servisa. Ali tu si dokazao svuda, je li tako? Nigde se nije dokazao. Pa njima se dokazao. Da. Ali nama nije, znači ja ne mogu da mu dam šansu. Ajde bre, znaš kako to funkcioniš. Ti ne delegiraš ljude. Nema veze. Ušli to se lik i dobio i sad ćemo da vidimo šta će. To je ono što od čega smo krenuli. Znači, to je ono što mi ne vidimo kako se on šlihta. On sigurno je dobar, slatkorečiv, ulizica, odličan je u tome. I nekako ljudi posle nekog vremena kažu, ajde, dajte i ovome nešto da radi. Ume s rečima. Jeste, dobar je dečko i dobra je ulizica. Na roditelji. Ume i biografiju sebi da napravi dobru. Čitao sam mu malo biografiju. Tomo Ćale pisao. Sve slagao. Znači, fora je kao u nekom odboru bio kao demantovao, čak i onda što demantovao, pa je onda bio navodno, pišemo da je u naučnoj televiziji
Pa su demantovali datle, ušte nije kod nas u upravnom odboru tako nešto. Pa je onda pa na nekoliko funkcija, da, bukvalno sve je slagao, znaš. Tako sam ja ovde dobio posao. A čak i kažem i on jednu demantovao kad su ga pitali, ostalo su drugi morali da demantuju. Jedna od tih je, mislim, ta naučna, srpska naučna televizija, tako nešto. Tako da, a ne veze kad dobiješ posao posle, šta je? Ali dobro se snalazi, da. Pritom, jedini demanti koji je Newsnet morao ikada da objavi na svom profilu, vezan je za Lava Pajkića. Stvarno? Da, ne znate to. Ja sam zaboravio. Ti si zaboravio isto. Jako ti si bio tu. Ajde, ovo dvoje mladih, ali ti. Pa ja baš zato što najstariji zaboravljam prvi. A da. Uglavnom. On te gleda, što se desilo? Pre nego što je krenula njegova emisija Kontravizija. Dobro. Imao je neku vrstu... Kako ankete bi... po gradu, kad ankete je pitao po, grada, po ljudu, da. Pa je... A pa je kao news, navodno se predstavio kao news. Predstavljao se kao news. Predstavljao se kao news i kao ajde za news i news, ljudi ispadnu glupi, kao šale se tu sa njim i on posle objavi to i kao bez ovoga... Znači nije samo boli, nego još i bezobrazan. Zlonameran. Kako znamo se predstavljaju news, javili su nam ljudi... Nevz. Aha, mogu je da prođe s tom Euro foricom. News. Da, mogu drveni, da prođe. Drveni advokat. Tvoj najbolji čovjek. Čak i net, Newsnet. Ja, best man, tako se zove. Ja bih se izvukao iz toga. Tvoj best man. Dobro, i onda je on, to ono kad je išao kao, ko je bilo, ne znam, Isidora, ova, ne, Teskaš Bijelica, njegova majka, nego... Sekulić. Da, Sekulić, pa Paja Jovanović, tako da ima neku anketu. Nadeža Petrović. A što je bilo poenta ankete? Da ljudi ispadnu glupi. I ko je ispao glup? Svi koji su bili anketirani tu. A on je ispao pametan. I kao, kako sam prešao ljude, niko ne zna koji je Isidora Sekulić. Pa gledao je nešto kao ono Jay Leno ili ko je radio, kao ideš u policiji. Da li je korektno da se sada sprdamo sa njim zato što je kolega komičar? Nije više komičar, sad je državni sekretar za rad. Ali svejedno bio je komičar, jednom komičar uvek komičar. A on je kao neki Zelenski mali, kao pošto je kod njih on postao... Ne, nije. Ne možemo da mu damo trčak nikom. Pokušavam paralelu da nađem. Dobro. Ne možemo, znači, ne možemo. Znači, bit će rata. Ne, okej, glupa paralela. Dobro, ja sam... Dobra paralela, bit će rata. Ja sam samo postavljam pitanje. Samo u ministarstvima. Dobro. E, sad zanimljive teme. Lav Grigorije. Što, ovo vam nije bilo zanimljivo? Lav Pajkić. Ne, jeste, ali sad ide baš... Nervirucno, malo potop. Sad ide kidanje od teme. Dobro, bar je završio faks. Piše da se ne zna, da, i to sam zaboravio. Piše da mu biografija, čekaj, moram da uključim, ne piše mu ništa o biografiji na FD, samo je studirao, ne znam, neko, piše samo od produkcije. Studirao, piše. Da. Šta? To je kao ovaj iz PIO fonda, završio neke što je sada direktor PIO fonda. Nije, on je za mlad. Fizioterapeut, popisivač. To je to, od iskustva. Da sam znao da trebate, a ja učio škole neke. A što nisi... Za fizioterapeuta? Da. Ne volim da pipkam ljude koji ne poznajem. Da bi se vada koji treba da priča sa ne znam koliko ljudi, neno, nije, i još ne da ih se pipa. Tu, ne moraš da pričaš kao fizioterapeuta. Moraš da uđeš malo, stvaraš neki kontakt, kako se, šta vas boli, malo, moramo sad ovo malo više... Znači, kao, izujte se. O čemu pričate? Ja sam kao kompakt. Predigra fazan. Mora malo da bude... Ovo. Šta kaže? Ne mogu se pronaći konkretni podaci o tome da li je Pajkić diplomirao na FDU, a na zvaničnom sajtu Skupštine Srbije se navodi da je njegov zanimanje producent. A nije doktor? Mislim, ne. Doktor nauka. To. Montaža. Aha, i to je slago. On je studirao montažu, a sad mu piše da je završio produkciju. To nam javljaju naši izvori. Iz režije nam javlja. Dobro. Pa dobro, smo ga sad raskrinkali, sad smo mi raskrikavanje, sad smo mi krik. Da. Dobro. Idemo dalje. Ajmo. Hoćemo da pričamo o doktoru. Ne zove se Lav. O jednom specijalnom doktoru, kad smo već kod ovih specijalnih ljudi. Čemu pričamo? Mislim da znam. O Nestoroviću. U, jebem ti. Čuo za Nestora. Skačemo ovako s teme na temu. Ti si to rekao da uradimo. Wow, na početku pre snimanja si rekao samo napiši pa ćemo da skačemo s teme na temu. Nema nikakve strukture. Ne otkrivaj što se dešava iza kulisa. I ja se baš trudim da nema strukture, okay, tako što idem drugo pa sedmo. Okay, ali nemoj da pričaš o tome kako nema strukture i da beležeš kako nema strukture, jer to je onda struktura. Čekaj, zaokružit ću ovo. Kod Marka njena da bi to sve bilo. Nego samo pusti da teče kao golman Argentine. Tebi je jasno da ja moram, nemoj da me prvo porađaš sa time, kretenom. Najboljim golmanom. Da, zato što je Seranja. Pod jedan, pod dva, ja, jasno je da ću čak i u neimanju strukture ja pronaći jasno neku strukturu. Dakle, to sam rekao, da. E, je li savjeta, da ti kažem podatak za golmana Argentine jedan, koji će statistički? Možda, da. Možda će ovaj dati malo kao da ti poraste u očima. Kaži mi. Na prethodnom svetskom prvenstvu, znači pre samo 4 godine. Dobro. Je isto bio bolid. Ne.
Možda, ali nevezano za ovo. Znaš koga je branio? Šta je za Argentinu? Šta je onda? Gledao je svetsko prvenstvo sa tribina. Nije uopšte bio golman. Da. Što? Pre samo 4 godine. Stvarno. Nije bio u formi. Nije bio u formi. Nije bio bolji golman. I za 4 godine se vratio kao najbolji. Na svetu. Jel ti sad malo nekako... Pa na šta? I rekao je svom ocu, ja ću braniti na sljedećem. I pokazivaću ovo. Aca kaže, Aca ću se izmišljati. Ali to mu ne daje za pravo da bude kreten. Ne, ja sam baš hteo da kažem... A kad smo kod kretena? Ja sam baš hteo da kažem... Kida. Nestorović. Kaži. Ne, vreto, pređe. Ej, vas dvojica niste verovatno čuli kad sam rekao prošli put, dao sam svima kritiku u podcastu i ti nisi slušala taj podcast. Propustio sam kritiku. Da manje ulećemo jedni drugima u reč. I rekao sam isto da mnogo tebe zezamo, ali u isto vreme i neki put... Ja nemam što da radim onda. Da, mnogo je zezaš, ali u isto vreme ti se neki put mnogo ljutiš. Tako da treba pomiriti te dve krajnosti. Jeste. Ne znam ja šta ovo znači. Mislim da hoćeš da ga pustimo da priča. Za tebe sam rekao da mnogo upadaš u reč. Ja mislim. Ne sjeća se, ko peši ti? Zar nije bilo obrnuto? Za tebe sam rekao treba više da pričaš. I evo sad sam probao i sad si mi održao bukvicu. Da. A samo se da kažem da sam dao svima kritiku. Ne, apsolutno si upravo. Mi smo dobili mail od žene koja je rekla da postaje degutantno i da je nerviramo. A znaš kako me zabole? Šta, da tebe prozivamo? Miletić at gmail. Dobro, znači ne smemo da se prozivamo, Vlado, da upadamo... Mail. Ma ko šalje mail? Ajmo sada da se vratimo na... I ne smemo da... Temu broj... Samo mera, Vladimire. Mera, aha, to je ključna reč. Ja da imam meru. Ne bi radio njuz. Kreni broj 7. Nema, ove dvojice, kažem ja. Molim vas, ajmo kreni, neki... Kreni, znači, ajmo neki 7. Red, svi će prestati da nas sluša. Ajmo neki red, tema broj 7. Tema broj 7. Nestorović gostovao prošle nedelje na Happy televiziji kod Marića i Krune, Iskre, kako zove? Dobro, da. Menja ih stalno. Da. I tu je pričao o tome kako je skandal što hoće da uvoze spermatozoide iz Španije i odakle još beše? Danske. Danske. Španije mu najviše spetoče. Zato što to će da uništi srpski genom. I samo da dodam, ta njegova misao, pošto je očigledno čovek ima uticaja i nije baš samo eto tako da priča, neki lik je takođe bio u gostovanju na Happy-u i opet je isto tako je bio u fazonu uništit će nam srpski genom, pozdrav za doktora Nestorovića. Znači ima svoje sledbenike i to baš onako... Dosta ljudi to misli. Pa to znamo. Da. To znamo da on ima sledbenike. Ima hiljade fanova koji samo prate što on kaže i onda rade tako. I misle tako. I uticajan je. On je jako jeste, uticajan. Jeste i zato je i opasan. Ali ovde se baš iznervirao bio. Jeste da. I nije bio onako šarmantan kao inače. Da, pominjao je i oružje nešto u fazonu. Tužba manje više, ali motke i pištolj ili tako nešto. Pretio je spermatozoidima. Upucat će spermatozoide. Ali pištolj na vodu, samo ono trubaci spermatozoide. Motkom će da ih umlati. Dobro, ne znam što je, da, taj srpski genom, to je nešto, da. To jeste malo čudno. Ali... A da, rekao je u stvari, mi ne znamo ni da li su španski, možda su neki migranti. Toga najviše, da su samo španski ili samo danski, kao ajde, manje više. Da, danski, da. To je skoro pa belo, da. Onako. Ali migranti? Da, šta kod... Danci su previše beli u odnosu na neke migrante sa juga. Možda mu to smeta, ta razlika. Ne voli tamne ljude, da. Pa dobro, ali nisu ni Španci sami po sebi baš bele. Pa to ti kažem, ali su onako beličasti. Beličasti su i to mu je okej. Okay. Ima onu skalu, znaš, onu panton. Panton, skalu. Što tamnije, to gore. Da. Po srpski genom. Ja mislim da doktor Nestorović, on sigurno zna da je to glupost što priča. Misliš da zna? On je doktor. Ali ne zna on sve o svemu ako je doktor. Ali šta priča za srpski genom? Možda veruju u srpski genom. Kako može da izmišlja te stvari? To, kad to ne postoji? Može da izmišlja zato što je vrlo, kako bih rekao, isplativo, lukrativno je. Ti pričaš takve stvari i praviš sebi ogromnu publiku koja veruje tebi, jer je tako neka tema u koju bi volili da veruju. I samo ih malo onako gurneš i oni veruju. I onda posle toga možda prodaješ knjige, možeš da držiš predavanja koje naplaćuješ, možeš da se pojavljuješ po televiziji, opet popularnost ti raste. Sve je marketing. Da. U penziji? Pa verovatno. To je sad ima vremena. On mora nečeg se živi. Ima vremena, penzija nikakva. Da.
I šta će sad ono, na primjer, neka žena koja čeka ono? Pa da, to je meni čudno. Znaš, će da znaju. To je malo kontradiktorno. Mi se zalažemo za veći natalitet, to jest kao kritikujemo ove, tu belu kugu i tako, to što je logično, ali onda kao kada neka majka odluči da ima dete, kako god nije bitno došlo do tog stadijuma, da želi to dete, znači da majka je, razumeš, mislim, definitivno žena koju treba podržati. E sad neka, ajde, ne, naš, nemoj da joj damo ovaj, tu priliku, nego ajde da iskritikujemo. Samo srpsko dete. Taj majka će na kraju kraja podizati, ako već želi to srpsko, ne znam šta, podizat će to dete u duhu Srbije. Kako to neće znači biti srpsko dete koje će imati majku i biće rođeno ovdje? Šta te, šta ali te mama, ili mama. Pa ne, nego me, šta te čini Srbinom, mislim, imaš rođen si tu negde i kao rodila te žena. Navija za Špance, Srbija, Španija i mali navija za Špance. I, vidio je kako upravo. Kako će znati da li je Srbin ili nije? Osjeća nešto u dubinu duše. Šta je to naša karakteristika? To nebeski nije, narod. Pa, pa da loš igramo futbol. Brkovi, ne znam što je. Da. Nema, nema. To je, pipava je tema. Pipava je tema zato što ovaj, ljudi misle da tako nešto postoji. Da. I onda sad mi kad pričamo o tome ispada da mi smo nekako ono, kako se to kaže? A znači nismo mi malo i Turci i malo ovo i vidiš, malo ono. Vidiš tako? Šta, šta a, pričaš? Da, od čega pomalo. Jesmo, jesmo. Šta pričaš? Najmanje smo Turci, da znaš. To... Ja sam najviše. Jel ti ja ličim na Turčina? Ne, ti to je zabluda. Ti si Danac. To je zabluda. Ti si ranije krenuo s ovim. Ja sam Španac. Ti neki Danac koji ovako se... Ovako će mi izgledaju. Da, da. Evo, to je to. Šta fali? Moje Danac dvoje, koji ima da dodira malo gore sa ima Austrugarima. Ti? Pa šta si ti? Pa neki Marokanac. Zinedin, Zinedin. Šta ja da kažem, meni je oca zovu Turčin. Eto ti. Ja bukvalno nemam ovde dileme. Nema, nema ni jedan srpski da, genom ovde. Nema bukvalno... Nego kad, kad pomenu pravi, oca, samo da digresiju napravimo. Otac ti je bio jedna utisak, tema o utisku nelje. Jeste. Bio je utisak. Si ponosan, bio je on utisak. Da. Izabran za utisak, nisam gledao jeste, utisak. Jeste, i utisak se zvao Miroslav Miletić. Baš sam bila ponosna. Stvarno. A da, baš je pričao na ovu temu. Zato što su u Kragujevcu pravili promociju knjige, nešto kao depopulacija putem ne znam nija čega i isto Alan Nestorović priče. I da stvar bude još gora, promociju knjige su napravili na medicinskom fakultetu u Kragujevcu, da, gde su to neke ljude zvali, naravno kad te pozovu, to je što bi rekao ceca poziv koji se ne odbija, i onda je gomila ljudi došla prisustvuje tom, da, tom događaju. I onda je moj otac dao izjavu povodom te promocije knjige i zato je završio u, u utisku. Dobro, dobro, vratit ćemo se Mića Turčića. Pobedio? Pobedio? Nije. Mislim, pobedio? Ne znam u stvari da li je pobedio, nisam vidjela. Nisi gledala do kraja. Nisam ni glasala za svog oca. Ja ne gledam. Mora se javiš kod Olje Bečković, da ne te prekine. Da e, ali kad smo kod utiska... Nešto iz Beograda ili Saveta iz Kragujevca. Kad smo kod utiska. Ogromna tema, ljudi. Znači, bila je sinoć nacrt zakona o policiji. I pričali su neki ljudi svašta nešto. Ja mogu da vam kažem da mi treba da se baš uznemirimo i iznerviramo. Če da nas apse. Ja sam uznemiren. I to je to, da se iznerviramo. Znači, evo, pogledaj koliko stavki to imam. Pogledaj ovo. Wow. Ajde, idemo redom, ali ne mora obavezno tim redom, nego nekim tvojim redom. Da, nekim spontanim redom. Ajde. I ne mora sve. What? Spontani red. E, ovako, znači, neke tri glavne stavke koje su u prethodnih nedelja istakle ljudi kao ozbiljno problematične. Prvo, to je predlog zakona, nacrt zakona koji još Vulin pokušao da progura pre godinu i nešto dana, pa dobro, nije uspeo. E, sad, zamislite, Bata Gažić uzima Vulinov nacrt i kreće da, da ga gura. Sad će da budu rasprave. Šta je problem? Sve kamere su već postavljene. Čak su i softveri za biometrijsko praćenje građana kupljeni. Znači sve je vrlo kao spremno i čeka da samo bude odobreno i pušteno u... Šta to znači? Da bukvalno onog trenutka kada izađete na ulicu, policija može da vas prati, identifikuje. To je glavna kao pretpostavka, kao protiv, mislim, protivustavno je ti kad izađeš na ulicu, nema pravo niko da te legitimiše osim ako ne dođe i ne kaže ti dobar dan, pokažete mi vašu ličnu kartu, vi kažete što, ti kažeš zato što, ne znam šta. Ja nigde ne, A sada, da, pod pretpostavkom da se, mislim, borimo protiv ne znam čega, mi sad svi treba da budemo praćeni, konstantno. Je li ovo tema koja te nervira? A ti si u Cetinskoj čest. Okay, samo sam je li ima u Cetinskoj kamera? Je se provalio? Je, provaljuje se malo. Ne, baš sam se... Grafo, nešto pričaš dok ne, mi pričamo. Ne, ali pa dosta stvari si rekla, možda da se ubacimo malo... Ti pročitaj jedno, grafa Forica, ajmo ne, tako. Ja, mi Forica. Ajde, ajde. Ajde. To, to. Pročitaj jedno to. Jedno to. Druga fora, druga problematična stavka jeste što mogu da upadaju u stanove građana. Grafo? Pa...
to je dobro zato što ima umjesto kurira, molim se sve novi kuriri dok mi čekamo nije kurire. Nije loše, nije loše. E, to je dobro fora, a? Idemo dalje, a? Idemo dalje. Sljedeća stavka. Na licu mesta, idemo dalje. Sljedeća stavka. Jesi ti policajac? Ne, ja sam kurir. Meni je a to je dobro, mi dok sad čekamo kurira, da, pa to dok sviđe, bukvalno... Da vas uhapsim. Da daš policajcu paket, a ne kuririma. Vidiš parkirao da može... sam se oko Sokolovića, me snimim, možda sviđaš da te uhapsim. Dobro, dobro. Dobro. Nemoj da prevrćeš očima na dobru foricu, idemo dalje. Sljedeće je... Sljedeća stavka. E da, posle 15 godina se vraća upotrebu u gumeni meci. Grafo. Wow, ajde s tim nešto. Ajde, ajde sad. Haribo bombone će da ubacuju. Nije definisano. One su gumene. Jedan od glavnih problema. Haribo. Sponsor protesta. Jedan od glavnih problema ovog nacrta je što nije jasno definisano, te sve stavke nisu jasno definisane, pa tako i gumeni meci, jer postoji čitav spektar nekih gumenih metaka. Slabo gumeni i jako gumeni. Od onih koji mogu da te ubiju, do onih koji mogu da ti izazovu invaliditet. E pa sada... Da, već 15 godine, pre 15 godina su zabranili, sad vraćaju opet. Tako da je to jako zanimljivo. Isto, na primjer, upadanje u stan, kažu, ako imaš neku osnovanu sumnju, sad ako ti uzmeš obzir da ti ne veruješ generalno policajcima, onda svaka njegova, navodno, neka problem, sumnja, da. Možda bude problem, jer sad M te prate na ulici, M mogu da ti upadaju na gajbu, i kao, baš ne osjećaš nekako bezbedno. Znači, u principu mu gradiš što hoće, je li to da, zakon? Da, da. Po tome, zašto je ovo problematično? Zato što bukvalno mogu gradiš što hoće i zato što sada, ako se ovo izmeni, ministar, odnosno Bata Gašić u ovom slučaju, će imati mnogo veće ingerencije nad policijom. A prvo što mi nemamo već godinu dana direktora policije, a sad u ovom slučaju neće ni biti potreban, jer će ministar tu moći sve da tu kao pita, da izveštaj, ali kao neće on stvarno da utiče na ove istrage i tako to. Uh-huh. Ne, ali kao daj mi da vidim da kad te pitam, daj mi malo izveštaj da pročitam. Uh-huh. Ali i može onda postavlja, može da te pošalje u penziju. Znači sve ovo što su radili ovo Mile. Pošalje u penziju, to zvuči okej. Prevremeno. Nije pre loš taj zakon, imamo kurire. Tipa ovo sad što su radili malom Senti je bi načinalo protivzakonito, e posle ovog zakona, posle ovog kad proguraju ovaj zakon, onda će biti sve okej. Okay. Pa to dobro, je baš loš. Zato se ovo, to je bila forica. Oni su rekli, nije, to je baš sve loš. Po zakonu. A mogu da prekinu podcast, mene to zanima. Pa mislim da mogu, ako upadnu ovde mogu. Wow. A mogu to da nas prekinu samo online, da nam upadnu u stream. YouTube. U stream. U Zaječaru upadnu tamo dok uživaju. Da bi uživa. Trebalo sad da uđu i da nas uhapse, to bi vjerojatno najgledaniji podcast. A ne bi niko video, jel bi uzeli bi ove... Videlo bi se ja bih progutao hard disk. Daš. Da. Kako bi se... Onda bi morala Teja... Onda bi Teja bilo viralno. Onda bi Teja mogla da sedne i da ispriča evo ovako je bilo. Teja, pa i nju bi... Svedok saradnik. Pa i nju bi uhopsili, ona sedi s nama ovdje, sigurno. Ne bi, ona bi rekla, ja nemam pojma ko su ovi ljudi. Kako je bilo podcast? Meni rođendan, ja sam ovdje slučajno. Bilo je super, hvala su dvojica, ali bilo je baš dobro. Dvojica glavnih. I sledništvo nad Teom. Hvala su dvojica glavnih. Najveći problem ovog podcasta. To što su neka dvojica, ne znam ko su. A dobro, sa pravi forice toga, sad je ovo kritika na mene, na moj račun. Tako je, ja sam to rekao. Pa uplašio sam. Ne svesno da ja vas kritikujem. Ja sam teo njih da pohvalim, ali nisam svesno da i sebe kritikujem na taj način. Mm-hmm. Tako se izvinjavam svima. Evo da se izvinjavaš stalno. Tako da sam se ja, pravno vam kažem, prijatelji, mnogo iznervirala. A uplašila? Pa mogu da ti kažem i uplašila. Znači, to da izglasaju. E da, znaš da što su još rekli? Sad po novom ovom zakonu neće imati imena na uniformi, nego imaće samo neku oznaku, mm-hmm, ali ne smeš da ga snimaš i slikaš. Što znači, ako ti bilo šta radi, mm-hmm, ako te startuje na ulici, ne smeš da ga pitaš kao kako je vaš ime i prezime, ne možeš da ga snimaš. A broj značke? Nema. Imaće neku kombinaciju... Kako da znam da je to policajac? Kao registracija. Kombinaciju ono, slova i brojeva. To će biti registracija. Kao diskoteka faza. Ne znam, još uvijek nisam video. Pa brate, znači meni nije, samo da ti kažem nešto, ja kad vidim to policiju, ne zvuči dobro. Meni nije prijatno ni dan to, svi ni imamo sada. Taj, malo svi imamo mi je taj frka. Osjećaj, trebalo da bi obrnuto da je. To je još da iz doba socijalizma, svi imamo neki respekt kada prođeš pored vojnika ili policajca, sve kako pogledaš respekt. Kao da, znaš, kao praviš se krivim, kao da si osjećaš se krivim. Čekaj, neko protiv ovoga će biti neki protest. Pa ja se nadam da hoće, jer sad su rasprave, do 22. januara će trajati javne rasprave u kojima da smo pametni svi da učestvujemo. Kako je, ja ne znam da se raspravljam. Ne znam, moramo da se raspitamo. Treba se ide negde. Pa da, biće, ja. Samo ti kažem, biće u Novom Sadu, mislim Nišu i Beogradu. Ja ću u Beogradu. A pazi kako online su bezobrazni. Baš zato što su išli na to da ćemo svi da budemo u fazonu, ajde brate, nova godina je praznica, ja ću da odmaram i ovo ono. Naravno. Namerno su zakazali sad. I mi treba da se zainatimo, okay, i da kažemo, baš me briga.
ima da odem, da se raspravljam. Što je glasno. Smanje malo slušali ste. Aj, izvini, baš sam se servirala. Jel 1. januara ujutru rasprava, pripostavljam? Ne, januara mislim da je nešto tipa... Repriza. Mislim da je nešto tipa 22. 4. 5. decembar, tako nešto. Zima bre, ali ajde, i mislim idemo da moramo da se uključimo. Pa ne slave, mogu da, slave. Ljudi ne smiju da nas snimaju na ulici, pa šta čemu se radi? A nas već prisluškuju ovde. Problem, da. A mi se sami snimamo. Ali samo nas. A sad će sve građane Srbije onog trenutka ja kad izađeš da na ulicu da te... Snimaju, da. Da dođu ovde svi građani Srbije, umesto nema potrebe Teodore. Da ih snimamo. Dođe lik umesto Teodore da nas snima. A ne provaljujemo već kao dva sata. Da se snima, da ne plaćamo. Ovo Teodore. Za džabe sve. Čekaj, ali ja nemam ništa protiv da me snimaju jer ja nemam ništa da krijem. A, siguran. Nisam prekršio nikakav zakon. Ja sam samo običan jedan građanin i šta ima mene da snimaju? To, vidi ga budući državni sekretar. Lava Pajkića. Tako rekao i Lava Pajkić. Asistent Lava Pajkić. Ja nemam zašto da se brinem, ljudi. Ali tvoje ustavno pravo je da možeš da hodaš bezbedno nekim javnim površinama i da te niko ne identifikuje. Da, da. Mislim, ja, samo lopovi da se brinu. Ja, samo to oni koji su nešto zgrešili imaju da. Da se brinu. Ali to u normalnoj državi je mi, tako. Da, mi da, da. Koji ništa nismo zgrešili, ne znam za vas, ja nemam nikakve ne brige. Ne možeš, ako ali tako... Ali pitanje je ko odlučuje što si zgrešio? Ako tako razmišljaš... Ja odlučujem. Wow, stvarno državni sekretar. Ludaci postaju. Ja sve odlučujem. Dođu malo na vlast. Ja sve odlučujem. Koje, ja bi već upali na gajbu jutros, pa sad tako pričaš. Ne, ne, meni je samo ovaj... Ja ovaj, svestan sam da... Jel tako u da Kini? Ovo, da je ovo loša stvar i ja bih želeo da ostavim bolju zemlju svom detetu. Sad svaku rečenicu... Da ostaviš tako, zemlju? Sad svaku ovaj rečenicu tako završava. A ti nazad u Dansku. Jel to znači da ćeš da učestvuješ u javnim raspravama? Kako se to radi? Ja ne pa znam prvo da si... bučeš sako, već si kupio pola tako ljudi, je. Kao ovo je sigurno nešto ima da kaže. Tako i Lav Pajkić razmišljao isto. Ali on ima onu facu. A, evo, mi ćemo do srede, kada objavljamo ovaj podcast, da se raspitamo šta možemo mi kao građani da uradimo po ovom pitanju. Da. I da ostavimo link u opisu. Znaš zašto ja nemam povjerenja u sebe da ću ja nešto da uradim? Zato što sam nesposoban. Znači, dobro, to je došlo dobar razlog. Ja već, evo sad ću da vam kažem, 3 mjeseca šaljem nalepnice. Da, to je tačno. Ali ti si iskren. Da smo ti rekli, Viktore, jesi siguran? Rekao bi čovjek da je to jednostavan zadatak. Ali previše se javilo ljudi. Da, ali ti si iskren. Čim priznaješ da si nesposoban, ti si iskren, a kad si iskren, dobar si čovjek, a kad si dobar čovjek, onda ne možeš da budeš političar. Da, to je i rekao. Ne može. Samo sam malo produžio. Nisam teo uopšte da budem političar. Samo ovaj to, taj deo mi... Ja bih volio, izvini, da su političari kao ti, razumeš, ali ne, to ja nema. Mislim, ja, evo, bit ću iskren, ja mislim da ste svi vi nesposobni. Političari? Ej, druže, ovo danas dan je za neko vređanje, jer ako treba, samo da pripremim ja uvrede. Ja razumem prema ili savjeti, ali kako si mogao na grafu za javnu i vlada, tako da, da tretiraš? Ako nazovemo sukob mišljenja, možda mogu, samo moram kažete koji sam lik. Debatni klub. Možda bismo mogli sledeće nedelje da imamo sukob mišljenja za ovo. To je u Zaječaru. Da. Nisam siguran da ćemo uspjeti to da uradimo. Što? Zašto smo nesposobni? Sposobni smo za sukob mišljenja. Ne mora biš mnogo sposoban da bi rekao da se ne sviđa, te gađaju gumenim mecima. Ali moraš da odeš na to mesto i tamo da tačno se nešto javljaš. A možda može online, zoomom. Eto, vidiš, ja ću za tebe lično da nabavim neki link, samo da se uključiš. Može, uključujem se. Ja sam nesposoban da se uključim. Ako nije rano nešto. Te rekao da smo nesposobni. Da. Smo svi ovde nesposobni. Teodora uvredio. Ti ćeš i onako u penziju uskoro, tako da šta te briga, da će ti pošalju neći... Znate šta, ja mislim da bez obzira što smo nesposobni, da moramo da se uključimo. I makar tamo svojim prisustvom da pokažemo da nas ima dosta koji se kao bavimo tim problemom. A onda nek ljudi koji su sposobni nek pričaju. Ali zima je bre, ne možemo sad. Pa nije to napolju. Samo nemoj leti, nemoj isto jul, avgust, tad sam u Grčku, to je u avgustu, da. Septembar, početak. Protest, samo na proleće. A na kraju krajeva, šta ima veze da te snimaju? Eto, tako će da se završiti. Tako će Viktore, da se završi. Ne dolazi u obzir. Malodušnost. Ali kako lopovi, kad čeki, stani, znači ti sad želiš da živiš u sigurnoj državi i gradu. Jel ovako u Koreji? To me kojoj? Kojoj, da. Da, severno. Pa tamo nemaju kamere. Tamo u Kini imaju. Tamo nemaju kamere. Ja. Koje je Kini? Wow. Koji Kini? Postoje južna i severna Kina. Nebitno, to sam teo saznam, ali nikom ne znam. Uglavnom, to za bezbednost našu. Postoje, na primjer, u Londonu. Ima u Londonu ovo isto? Da. Pa što mi da ne budemo pa kao da, svet? Pa da, ali oni su imali teroristički napad, imali su sve... Pa što mi nemamo to? Pa da, ali to je sad kao da hoćeš da kažeš da treba da uhvatimo jednog kriminalca i onda ćemo, ne znam, 4,5 miliona ljudi da, ili koliko da nas ima, 3,5 miliona, koliko? Ali ako je terorista, pa možda vredi. Tako je. Ali nije terorista. Problem je, da, ne to znam. To svi kažu, terorista da nisu. S jedne strane, jasno mi je,
zašto bi kamere možda bilo okej, okay, ali ne u rukama ovih naših... To je zaključiti. Pa i šta će, nama, šta će našima kamere kad oni sa tim navodno... Bitno je kako koriste kamere, to je. Već sarađuju, imaju ovo kontakte. Je, ovo je, sad sam htio da kažem, bitno je kako se kamere koriste. Jest. Isto kao u, ako me snima kako čačkam kao nos. U Batman Dark Knight. Isto, jest. Ovo je potpuno ista situacija. Ovo je skroz ajde, kao u Batmanu. Objasni nama koji ne gledamo... Filmove. Filmove ili serije, šta god je to. Batman je super heroj. Dobro, u to Bat- znam. Tripuje da je šišmiš. Evo ovako, Batman, cijela radnja Batmana se svodi na to da on je... Spava naopako, izvini. Ovo je popkast. On je izmislio, ali je vezano vrlo za našu situaciju. Meni se dopada. Izdrži do kraja sam. Nastavi. Vezano je za našu situaciju. Znači, Batman na početku filma izmisli jedno, kako bih rekao, oružje slash oruđe, a to je da može da prisluškuje telefone svih građana u Gotamu. Mm-hmm. Svi, ne samo da prisluškuje, nego da mu telefon bude neka vrsta sonara. Telefon se uključi ovde mm-hmm. sada i Batman može u svojoj mm-hmm. gajbi, da ne kažem pećini, mm-hmm. da posmatra šta mi ovde radimo. Mm-hmm. Samo zato što mm-hmm. nam telefoni stoje na stolu. Sonar. To već oni sad radim. A sonar zato što je šišmiš. Je bila javna rasprava o tome da li to sme da radi? Slušaj, Batman je to izmislio sam. Nije nikoga ništa pitao. Znači, on je napravio taj izum. Xiaomi ima. Slušaj, dobro i... Čuče, ozbiljne stvari, ti ga prekideš. Priča o Batmanu. Ovoj čovjek je prepun forica. Da. Pa znači Xiaomi. Da znaš da se od ove naše kamere su Xiaomi, ili tako? Njemu nije bitna cena i kvalitet, on je milijarder. Nisu naše kamere Xiaomi. Nisu nego Huawei. Huawei, da. Pobrkos, to nije isto. To nije sponsor. Dobro, dalje. To je slično. I Batman kaže na početku filma, uništite ovo, ovo sam slučajno izmislio. Ne želim da ovakva tehnologija dospe u pogrešne ruke. Tako je. Da ne bi bilo zloupotrebljeno. Međutim, na kraju filma, kad spoiler. Dođe, ali film iz 2008. Spoiler. Baš sam teo da gledam večeras. Na kraju filma, jedini način da se uhvati negativac, Joker, jeste da se uključi ta sprava i da se vidi da je Joker. I Batman ima moralnu dilemu. Da li sada uključiti to film. I naći Jokera? Ili, kao, ipak je to previše nemoralno, ne mogu ja da špioniram gde je Joker. Jer... Vulin je gledao Batmana. Radi u Telekomu, je. Da. Vulin je gledao Batmana i rekao, ali hoću ovo. Ali zar nije ovo potpuno isto situacija? Vrlo slično. Ali mi trenutno nemamo Jokera. Kako nemamo Jokera? Imamo, mi nemamo Batmana. Nemamo Batmana, imamo Jokere. Imamo Jokera kako hoćeš. Da. A to zvuči nekako... Svi Jokeri su vrlo poznati i znamo gde su. Samo je pitanje da li hoćem ili nećemo da uhvatimo Jokera. Ne, naš problem... Metafora je otišla predakle. Treba nam jedan Batman u Telekomu da ga zaposlimo i da on prati po baznim stanicama. Batman u Telekomu je dobar film. Da, dva. Drugi deo. Dakle. Naš problem je ovde što je Joker upravlja ovim telefonima. Joker upravlja sonarom. Mm. Imamo dosta Jokera. Jeste. Koji su izmislili to, nisu oni, nego su kao od kineskih Jokera uzeli. Kupili to. Su, da. Da. Svatim, sada je to sad problem. Da li ti veruješ Jokeru, ovom našem? Ne. Da li ti veruješ njemu da će biti dobar i koristiti to za dobre stvari? On je lud. Ali, Viktore, niko ne usporava da ti kamere možeš da uključiš u trenutku, na primjer, kad ne znam, dete kidnapovano i tako dalje, i sa posebnim nalogom, da ispratiš biometrijski priču, ali to ne znači da sve vreme svi treba da budemo praćeni, nego u slučaju kada je problem. A tako oni kažu, ali... Ne, oni ne kažu tako, oni će da skupljaju sve podatke do 72 sata skladište kao te i onda kao ide na odmor. Imaš 72 sata. Pa dobro, nije tako loš. Su nešto pomenuli. Da, čekaj, na primer... ako načiniš zločin, ti znaš da su kamere isključene. I ti treba da se samo sakriješ 72 sata. Ne, kamere su uključene sve vreme. I rade biometrijsko praćenje. A sad, čuo je snimak samo 72 sata. A ti si protiv toga? Apsolutno sam protiv toga. Znači, ako se kamere isključe se kamere, i ti si negativac i napraviš zločin, i znaš da su kamere isključene. U tom slučaju, da, da. Ok, isključene su kamere, samo treba da se pritajim 72 časa, sad su ih upalili, da bi me našli. Šta ćemo onda? Ne, malo si prespojio. Prespojio sam. Sve si pomešao. Da. Ja sam svačio. Čekaj, hoćemo kamere ili nećemo kamere? Nećemo kamere. Možete snima na protestu, to je problem, bre. Kaže, te kamere su već koristili u Šapcu, u Novom Sadu, jer kako su stizale ljudima kazne kada ih niko nije identifikovao na protestu? Jeste. Na primer. Što mene pitate sad? Pa, zato što si ti iza kamere. Imaš sako. Ti si budući Joker. Državni sekretar. Dobro, ajde, ići ćemo na javnu raspravu. Ubedila si nas. Ok, hvala. Idemo dalje. Ovo je bilo lako. Bravo, Vlado. Dobro. Ajde ti ovu tvoju... ovu tvoju temu.
Zašto je Harščenko napustio skup SPS? Ja ne znam te reči. A, ja znam to. To je izmišljeno, postoji Harščenko. A, što sam ljutio, onaj Rus. Jeste. Što se ne ljutio? Evo ovako, sad ću da vam ispričam. Bio je skup SPS-a kao... Konvencija. Kongres... No, kod nas? Ne znam, da, da, kod nas. Tipa 30 godina postojanja SPS-a. Lupio sam. Ne znam 30? Šta. Pa da, oni skoro... 30 godina na vlasti. 30 godina na vlasti SPS-a, tako nešto. Veliki kongres, konvencija, došli svi bitni. Dobro. I imali su i uključenja sebi srodnih partija širom Evrope. Dobro. Koji i dalje veruju da su oni socijalisti. To su kao socijalističke partije Evrope koji su oni prevarili time što imaju socijalistička u imenu i oni svi misli da je SPS socijalizam. I javili su se ovi iz Grčke, ovi Siriza. Mm-hmm. Oni postoje i dalje. Cipras. Mm-hmm. Pa postoje. Bili su na vlasti predno 4-5 godina. Da, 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 ali ti i kad nisi na vlasti ti možeš da postojiš. Aha, dobro, nisam to znao. I, onda se nešto javio, kao Čeda. Javio se Cipras i pozdravio je SPS, vjerovatno, ali u svom tom govoru pozdravljanja ispljuvao Rusiju. Rekao kakav je to način. Pokrenuli su rat, agresiju, uništavaju Ukrajinu. A u publici, u SPS-u, tog dana je bio ko? Harščenko. Mm-hmm. To Bocan, je ruski ambasador. Dobro. I on se uvredio, bio u fazonu, šta? Mi smo loši. Ko to nije, kaže? Nije čuo nikad. Nije istina. Da. Ponio sam li to prvi put, tako sad čuo. I uvredio se i otišao. Pa nema kod njih u vestima. I uvredio se i otišao i onda sad neki ljudi tumače, neki zlonameni ljudi, da je ovo okretanje leđa Rusiji. Šta su Cipras su kao bukvalno platili kao da on to, pošto je ovaj otišao, to sam čitao da je otišao pre nego što se Vučić obratio na tom istom kongresu. Znači, misliš da su njega kao angažovali da malo... Šta smo mi time dobili? Da. A šta su ga angažovali? Pa on to čovjek stvarno misli. Pa ne, ali ti kažeš da je ovo okretanje, naše okretanje... Kao da je isplanirano. Pa to, tako sam ti shvatio, kao da je isplanirano. Oni, verovatno, socijalisti nislu znali. Oni su mislili, verovatno, da će svi ti koji se uključuju putem streama samo da čestitaju, kažu svaka vam čast, vi ste socijalisti isto kao i mi, aj zdravo. Živio Dačić. Što se negde očekuje. Ali ovaj nije dobio papir. Ovaj je rekao to sve, plus je malo ubacio geopolitički trenutak u svetu, svojevoljno. Improvizovao. Jer stvarno tako misli izgleda čovek. To je da taj malo u širi kontekst, što se kaže. Možda bilo smešno. Jeste, napravio je ceo diskurs. Možda zez ovog lika. Pazi, prezime je Bocan Harščenko. To niko se tako ne preziva. Mišljamo malo lažno ime. Pa da, bukvalno liče kako se ti prezivaš. To je ambasada taj u Hrvatskoj. U Srbiji, pardon. I čekaj, šta sad? On je zapalio i nikom ništa što? Zapalio je, ali to se sad... Ali je kuće, otišao tu mojemo sad. Nije samo da je zapalio i nikom se nije javio i nikom nije... Šta? Otišao na gajbu negde da iznajmljuje za par hiljada. Da. Vidiš, ovdje postoje paralelne tokovi svesti i nema... Ali su... Moram neko da sluša grafice. Ja evo tebe slušam, samo nastavi dalje. Ova dijagonala ovdje je struktura i ozbiljnost. Mm-hmm. Ova dijagonala ovdje je... Potpuna anarhija i forice. I forice. Da. Tada shvatio sam kako funkcioniš ovaj podcast. Šta sad to znači? Jesu se oni ogradili? Jesu se socijalisti ogradili? Se Vučić oglasio i rekao nema to veze, mi Rusi naša braća. Ne mogu oni, ja mislim, ništa da se ograde sada zvanično, jer to bi značilo sada da kažu Rusija je u pravu, a ne mogu ni to da kažu. Oni su i oni već... sad samo ćute. A i Vučić je svakako pre dve nedelje u Tirani rekao da Rusija jeste agresor, tako da... Ali nije baš dodatno... rekao tim rečima. Priznaju, a Rusija je agresor, ali nećemo uhvatiti. Ma dobio ti. Govorio, Rusija je agresor u istoj rečenici. U Tirani, ali je rekao da neće uvesti sankcije zbog toga što... A je li rekao baš ono glasno ili rekao kako Rusija je? Mislim da je sedao za stolom sa zvaničnicim u Tirani i rekao priznajemo Rusija je agresor, ali nećemo uvesti sankcije. Da se vratimo na teoriju da su platili jedno 100 evrića ovome Ciprasu, da to ubaci to tu žišku. To je tvoja teorija. Da bi, pa ne, ti si prvi rekao da je to kao da se okreće. Nemoj na mene da prebacuješ svoje forice. Jesi, nije rekao da se okrećemo kao Evropi. Stani iza svoje forice i teorije. Znači, tvoja teorija je da su platili Grcima da ovo kažem. Ne, ja se nadovezujem na Viktorovu teoriju, da. Da, pa ne, kako ne možeš tek tako da kažeš bilo šta na uključenje. Ma ko, pa koje smo mi kontrolisali šta su nama rekli za 10 godina njuza? Ja bukvalno tebe slušam sad sve vreme i govoriš bilo šta.
Pa da, čisto nešto da... A mi da... te puštamo, nismo... Ajde, ajte vi malo umjesto mene. Nemam ideju za ovu foru. Nemam foru ja, za ideju. Ja, ne, dobro, ja se ne razumijem. Dobro, ništa. Dobro, idemo dalje. Ajmo dalje. Čekaj, on ima onog... Nije Vanizelis, kako su one Čelavi što vozio motor? Ipak bi da ostane na ovoj temi. Čelavi što je vozio motor. Varoufakis. Varoufakis nije Vanizelis. Varoufakis, a Varoufakis... Jel on isto u Sirizu? Jeste, bio je, pa je izašao. Zato što nije bilo dovoljno Siriza, kako bih rekao, komunistička, koliko bih ja uspeo da... Komuljarska se kaže. Da, koliko sam uspeo da shvatim. To je sve što ti... Dobro. Da. Šta ima novo? Gde ćete za novu godinu? Za Novaka. Gde ćemo za Novaka, da. E, ovo nam je zapravo na javnu raspravu izgleda. Tako da. Je, Vladice, legendo bravo, moja, bre. Bravo. Kako sam ponosa na njega. Ide na trg da slušam Nući, ja. I da se javno raspravljam. Da. šta sam htjela da kažem, Bože? Da, ovo nam je posljednji podcast u ovoj godini u studiju. Yeah. A, u studiju. Što biće napolju. Da, sljedeći će da bude u Zaječaru. Napolju će biti sljedeći. Nije ladno, nije. Ne, napolju van Zaječar. Studija. Aha. Grafo, molim te, samo malo... Znači, fokusiraj se. U Zaječaru, u studiju. Mm-hmm. Jel idemo? Ne. Da. I? Što je srećan što ne ide? Da. Ja, tako je malo i odigra. Odigra je ko Bonu. On će dodati. Sad sam rekao da idem. Hoćeš da ideš? Idem. Traži narod. Mm-hmm. Ja uvijek slušam narod. Mm-hmm. Bravo. Zavrano. E, ajde sljedeća tema. Moram da idem na slavu. E, Sveti Nikola. Da. E, zaštitnik... putara. Sad ću da vam kažem čega je... Ljudi koji traže parking. Nije. More plovaca. More plovaca, dece, vukova i onih, i onih što drže za lagaonice. Kao to je ostalo kad je došao na red. Kao, čekaj će li budeš? Pa je ostalo nam je vukovi, more i... Kladionice. Meni ne, baš kladionice nije... za lagaonice. Pawn shop. Meni pawn shop. Baš nije delovalo da je on mora. Više kao drum. Pa u to vrijeme nije bilo automobila. Ne znam, kad mi kažeš Sveti Nikola zaštitnik... A on je Santa Claus. A, pa zato što, je, zato što leti. Sanke. Onda da, aviona. Ali onda bi bio vazdušnih kret... Ali tad nije bilo aviona. Da, on ti je neki drevni vozi. Kao vozi što je bio u to vreme, ali nisi tad mogao aplikaciju, nego Svetog Nikolu. Pozoveš. Uzmeš, pa da, kad nešto, mislim, kad ti prka, pozoveš. S tim što vozi stvarno radi ovaj Sveti Nikola. Otko znaš da nije radio Sveti Nikola? Pa možda i radi. Možda šlepimo službu. More plavci, brodove vuči. Ništa onda ljudi, došli smo realno do kraja. Kraja godine. Od kolegijuma. Imamo još relaks i komentare i Patreon. Svako ko bude... Ovo kako će Patreon da bude... Ludilo, jao. Brate. Znači, najbolji ikada. Vredi svakog evra. Ne možete tako da budete neiskreni. Ajde onda ti kako da kažemo. Što si strog danas tako. Pa ne, ali morate da kažemo. Danas je apsolutni raspad sistema. Kad si postao otac, stalno viči na nas. Jesi takav i prema detetu su. Ljudi, pričat ćemo o temi koja nam mnogo, mnogo znači, zato što realno utiče na sve nas. Em što je poskupelo sve u radnjama, sad su poskupeli i taksi. Znači, pa to ne utiče na sve nas, mora se kaže da što gomila ljudi nikad se nije vozila taksi. Sad tek neće. Da. Sad tek neće, da. Da. Ali ovi što imaju za Patreon, oni se voze taksi. Ali svi vole kada ogovaramo taksiste. Tako treba najaviti. Da. Vidiš kako si bog marketinga, brate. No, kao što je Lav Pajkić. Bog. Produkcije, a u stvari montaž. Montaž. Montaže. I ne zaboravite, sljedećeg ponedjeljka smo u Omladinskom centru u Zaječaru od 18 časova. Ulaz je besplatan, dođite svi. Ćao. Ćao. Ćao.